Ovo se Što me sabija. varaš? Nije Znala mogu... sam da me varaš, đubre Mogu jedno. tagovati. Ja moj gocu nikad ne bi prevario. Znate zašto? Zato što nema bolje. Simp! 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 Slušajte ovo ljudi. Navodno, ja varam gocu, a da to ni ne znam. I totalno sam prošao bez posledica. To se zove mikrovaranje ili mikrocheating. Ako ne znate o čemu pričam, sad ću vam pokažem. 300 načina na koji vaš dečko mikrocheatuje na vas. Vara vas. Totalno vas izvuko. O, okej, okay, on nije family friend, ovo blude. Goca je sudija, a ja sam osuđen. Verujem, cijenjeni sude, pa neka bude šta bude, možda sam mikročito. Al čast je čast, a strast je strast. Ja sam najverniji dečko ikada. Ajmo, cijenjeni sude, neka bude šta bude. Al nisam nikad ni pomislio. Ja kao im drugu devojku na ulici. Ja bih smisla reći, nisam nikad ni pomislio na dijetu. Mislim da je vreme ti kažem za Draganu. Ajde. I Mirjanu. I Ognjen, ili ima Ognjen žensko? Ne, zašto mi Ognjen pao na pamet? Da li si nekad pitao neku devojku koja ti je samo prijatelj, za preporuku ili savjet o nekom problemu koji ti imaš, a koji lako možeš da izguglaš? Nikada. Oh. Cijenjeni sude, nikada. Da, ja tučim s nekim čekićem, imam neki čekić. Mir u ludici, u sudici! Da li si dao nekada konobarici bakšiš samo zato što ti je bila hot? Jedina osoba kojoj sam ja dao bakšiš. Sam sebi, ja. Da. Ja jako rijetko idem u kafiće. Jako rijetko. Znaš kad sam išao u kafiće, išao sam u srednjoj školi, ono kad sam pio jedan čaj, ali nisam imao para. U teoriji nikad nisam dao bakšiš. To je jako loše. Sad konobar si hit. Nije dao sam, bio sam ja konobar, znam da je bakšiš jako bitan. Dao sam bakšiš. Verujem, cijenje na glavu. Čekajte ljudi, moram da uključim mikrofon. Dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju o kampu za debele ljude. S nama je... Cijenje i sude. Dobrodošli u emisiju. Imam dečka koja je razočaran u sebe i u mene. Vaš gost razočaran je dečko, Dario Kesin je, Cićo. Ćao ljudi, razočaran sam. Daj nešto da odgovorim sad, da. Daj malo da ti sad vratim. Da li pratiš... Varam te, da. Da li pratiš puno devojaka na Instagramu i toliko puno ih pratiš, a iako ih ne znaš uživo, on se osjećaš kao da ih znaš, ako si me razumem. Ribe što se onako kao poziraju na slikama i to. Da, da. To ne volim. Ja imam profesionalnu deformaciju gde kogod nešto postavi na Instagramu, za mene je to kao neki content ili na YouTube-u. I ako to nije dobar content, ja ne možda ni guneš u usta. Ja onda nisam zadovoljan. Tako da... Da li imaš neku devojku koja je upisana u tvojim kontaktima pod lažnim imenom? Čekaj da vidim. Mislim da nemam. Nemam. Previše mi ide da se diglam samo s tom. Znači, ne mogu zamisliti tebe duplo. Uuu, ovo je možda. I ovo bi meni smijetalo da je tako. Uvrijedio bi se. Da li si tagovao neku devojku na Instagramu, onako na neku mimu za koju znaš da bi se njoj svidio, a da nije tvoja devojka? Ajde da čujem. Pa šta ćeš reći? Nisam. Što žapućeš? Reci lijepo, ti svi čuju. Nisam nije to uradio. Možda sam neku drugaricu tako. Što me varaš? Nije Znala mogu... sam da me varaš, džubre jedno. Mogu tagovati drugarici i ostalo. Znala sam da me varaš. Ovo je samo za uvodu klip. Da li obsesivno proveravaš Instagram profil od neke devojke i više si uzbuđen kada ona izbaci sliku nego ja? Ne daš i moje slike. A ne, varam te, mi se džaba čitaš, niješ ništa naći. On ja sam... mimove si me možda varao. To mi je u srce si me pogodio, što mimovi su me ne znači više od tebe. Da li kada se osjećaš... Ne osjećam se tuširao se. ...tužno, aha. Da li se onda žališ nekoj devojci koja nije tvoja devojka? Ja kad sam tužan snimim ceo klip o tome. Sada ću kad se snimim jedan klip. Jer život nekad nije fair. Pa nisam rekao jednoj devojci, nego 100.000 devojaka.
varaš me sa 100.000 devojaka. Ovo je isto za uvod, a možda neću ući uvod. Aj sad sam bilo najdramatičniji uvod. Luca, molim te, oprosti što ste prevario. Što me varaš, budali je. Nisam te prevario. Ili dobrodošli u najnoviji klip, ovako snijemo fake uvod. Dario, nemoj jesti to, nemoj jesti. Jeski, jesti, snimit ćemo kao film i sve. Aha. Šta, nemoj jesti. Da li nekada govoriš devojci koja nije tvoja devojka, tako kad naletiš na nju na poslu, na ulici, ovo ono, da izgleda lepo? Ovo je 100% da, volim da komentariš na drugim outfit kako izgleda i to. Ali i muškarce isto. Ali ne kao... Dobro je. Da li namerno izostaviš da spomeneš u nekom razgovoru da imaš devojku? A to je jako teško, što imam kao javni život. Jedna. A da li bi to radio da nemaš javni život? Da li drugim ljudima predstavljaš svoju vezu kao da nije ozbiljno? Prilično smo neozbiljnim klipom, znači on totalni smo trash. Pa je neki dan smo mazali sapu na zid. Ti si mazao, ja nisam. Ti si me natrala. Šta je? A? Kad se nešto brutalno desi u životu i ti odlučiš da prvo to podeliš s nekim drugima, ne sa svojom devojkom, nego s nekom drugom devojkom. Ništa mi se ne dešava brutalno u životu. Ja volim s nekim nešto da podelim. Ova samoizolacija. Jedno čemu se radujem, tome što ću jesti, a ne bi trebao. Da, zatvaraš oči da bi maštao o drugoj devojci. Niste čuo za pitanje, razmišljao sam o drugoj devojci. Ajde ti zatvori oči, pomisli na bilo kog drugog muškarca, reci kako se zove. PewDiePie. Wow, ja isto sam pomislio njega. Da li se javljaš bivšoj devojci na neke datume kao na vaše kao bivše godišnjice i to? Kakvi, brate, ne znam ni kad si ti rodila, brate, ne bilo koji drugi datum. Brate. Da li nekada nekoj drugoj devojci se trudiš da uradiš nešto dobro, iako nije tvoja devojka, naprimjer na poslu ili tako na ulici? Da, ja sam dobar lik. Ja svima želim dobro. To je već treći, da. To nije dobro. Da li govoriš nekoj drugoj devojci da misliš o njoj, a da joj nije rođena ili tako neko slavlje? Tako piši u pitanju. Ne. Ko, zoveš neku devojku, mislim na tebe, duguoš mi 100 evra. Ne mislim uopšte, ono. Jer generalno problem u životu. Da li šalješ poruku nekoj devojci dobro jutro? Apsolutno nikome ne šaljem poruke nikakve. Ovo znaju samo ljudi koji se druže s nama, ali svi koji hoće da Dariju pošalju poruku, znaju da on nikad neće dogovoriti, on pošalju meni. Da li kada izlaziš, platiš račun kao za cijelo društvo, da bi ispao cool pred nekom devojkom koja nije tvoja devojka? Da li si nekoj devojci dao ugovor u kom piše da ako ti raskineš sa svojom devojkom da ćeš biti s njom? Verovali ne. Od svih pitanja na ovo nisi očekivala da će reći da. I odgovor je, ne. Ja sam dosadan, dakle, ja sam papuč, ja sam sim. Vrate, pazi, gledat će ti glava. Da li si nekada se našao s nekom devojkom na večer ili na kafi i kada te tvoja devojka pitala za to, rekao si da je kao zbog posla, a u stvari nije bilo? Ne. Znam, Dario, nema prijatelje koji su žensko. Da li biraš da radiš neke stvari koje znaš bi se tvoje devojci jako svidele, ali ne s tvojom devojkom, nego s nekom drugom devojkom? Ja sam odlutao, razmišljao sam drugim devojkama, ajmo ponovi pitanje. Ne! Da li imaš neke unutrašnje fore ili neke tajne kodove sa nekim drugim devojkama koje nisu tvoje devojka? Pa da, ali nisu ništa romantične kao fore. Ali dalje imaš kao inside jokes. Pa da, koje ti ne razumeš? Ja nemam to nisakim. Ti nemaš nikoga. 3-4 sad, kaže ako se zove jedan tvoj muškarac prijatelj. Triki. A nemoš Triki da se računa, Triki ti kao brat. Brat Vesić. Triki i Vesić se ne računa, brzo, ajde. Jedan brat ovaj... koji nije youtuber. A pa nemoš, ti su youtuberi. Ne znaš šta se tebe postigne svojim, imam da vrtim tortilju. Da li mogu da postigne tebi jedno pitanje? Možeš. Da li nekad jedeš tortilju i piješ mleko isto vreme? Fuj, nemaj mleko, ne ježa se, brate. To je fun fact, god se ne voli mleko. Pa znam da sam rekla već, svi su me usuđivali, da to nemoj ponovno. Da li si nekada svoje devojci poklonio parfem, zašto te podsjeća na parfem koji nosi neka druga devojka koja ti se sviđa? Okay. Ne, čekaj, imam odbor. Ne. Da li čuvaš neki deo odeće od svoje bivše devojke? Kao nije krp u WC-u, kao... Ne. Ja čuvam mog bivšeg duksa. What? Od bivšeg sebe kad si bio mršav? On stvarno ide po duks.
Oh, da. Oh my god. Oprljašem, to su tragovi ljubavi. Tricky eyes, ja čekam prođe ovaj karantin. Da li često pričaš o tome kako je neka druga djevojka jako cool, zato što je gotiviš i ono, imaš crush? Ma jedna youtuberka koju gledam, koja mislim da je jako cool. Mislim da često pričam. Oco, sam ja jedini. Jel samo mene voliš? Da. Kaži mi da me voliš pred svima na YouTube. Kaži mi da sam jedini. Ovo je zelo jako lošo, tako. Da li si pitao nekad neku djevojku da ti da svoj broj telefona ili e-mail i kao to je za posao, u stvari nije za posao nego gotiviš, priznaj. Nisam, ja sam baš onako, ja sam onaj kao, kako se to professional kaže? Professional guy, ja. Ne, ja sam kao... Kad, otvoren si kao. Kad muvam, ono kao, zna se da muvam. Nikad nisam. Ja nisam znala. Ti si cute, ti si cute, jak si cute. Nisam cute, ja sam muže, ja sam muškarčina, ja sam kamen, ja sam Zeus. Kako imaš obraščiće, vidim. Kaži me sam Zeus. Vidim obraščiće. Kaži me sam Zeus. Kako imaš obraščiće. Ti imaš, boga mi, jedno 5-6 da. Kada odeš negde na neki event, dobro, da li posvetiš više vremena tome što pričaš s drugim devojkama ili pričaš sa svojim devojkom? Kad si videla mene, si ja družim s... Mi, ja, da, ja sam totalno, ono, jako sam stigljiv lik. Al' sam Zeus, muškarčina. Ja kad kažem, to zgrmi. Bacim. Bacim. Muljako. Svuda munje, green screen efekte, epske. Ovo pitanje 100% da, nema gledati. Da li namerno ostaviš kući svoj prsten od venčanja da neke druge devojke ne bi skontale da si ti oženjen? Da. Vidite, ovo je prst. Pojao sam dva prsta da ne bude vulgarno. A i te ovo kost. Ovo. Meni je prsten. Nisam mogao da skinem. Ja sam ovako sam imao operaciju. Da sam odsekao kožu i prebacio sam preko prstena. Da se nikad ne vidi. Ja sam jednom u osnovnoj školi na ekskurziji sam kupio sam sebi prsten. Mislim da je to cool. Jesi sam sebe zaprosio. I sve sam lagao. Da mi to neka drugarica poklonila. Wow. Jer mi je bilo sramota da priznam kao da sam ja kao kupio sebi prsten. Ja sam rekao, ono je meni kupila, kao, to mi poklon, pa kao odnosim. Znaš da čuvao taj prsten? Stvarno. Jer nisi, nikad ga nisi vidjela, pokazat ću ti ga. I šta je zaključak? Da li sam ja najbolji dečko ikada? Nisi, nego me mikrovaraš. Zadnjih mjesec dana nisam vidio ni jedne druge dve oči. Dvoje očiju. Ako vaša devojka žele da odluči da vi nju mikrovarate, to će jednostavno biti istina. Kao još napisala ovaj artikl. Da. A sad da imamo, kako ćeš ti odgovoriti na ta pitanja?